Bilo je sunce ovako, odjednom se zadao oblak, to je oblak bio malo kao u korpi. Ide grmi, ali je kuća bila još nesređena i bez struje. To me možda i spasilo, što je bilo bez struje. Znači smo bili 5 člana u kući. I čujem ja grmljavu, vidim, ulazila je voda, ja budim muža iz treće smene, a Dever je spavao u drugu sobu. Isto iz treće smene. Idi tamo ispred podruma da paziš vodu. A on kaže, ti imaš temperaturu. Stanko, slušaj me, i ono grmi. Kad je on čuo da grmi, već je uzeo motiku, izašao i stao ispred podruma ovako i stoji. Ništa nije čuo, video, niti osetio. Međutim, ja sam pošla kad sam vidjela da počinje kiša, da je trvini ponjave i jorgan sklonim sa prozora. Otvorila sam vrata od kuhinje i njihova vrata, to je bila mali razmah. Kako sam ja otvorila, samo sam osjetila da mi nešto ogrebalo uši, da mi nešto smetalo i vidim neka prašina, moj Dever se kotrlja po sobi. Sad su pokojni, nekim je laka zemlja. Po sobi se kotrlja, pristigla sam ja, pokupila ono prnje i izašla. Kad sam izašla, mala ćerka mi je bila pala sa kreveta. Podigla sam je brzo i izašla napolje, vidim ljudi trče sa svih strana. Ima li kog živog? Ja nisam podigla glavu gore, jer svaki nosi po nešto što bi skupljalo vodu. Te korito, te lavor, te tepsije, ko šta našo. Svi su ljudi dotrčali, kažem, svi smo živi, šta se desilo? Pa kaže, udari vam grom, glede šta je. Gde gledam, 50 kusur crepa smo dokupili posle. Pa i to drvo, pa i letve, pa i to je, a to su bili srpovi koji su verovatno privukli, ja bar tako mislim, po mom mišljenju.